Jesi imala ovo kad si bila mala kod sebe na Vojevcu? Ništa. Ovo niste imali? Ne. Zar ovo tata nije imao? Ne, to je nešto malo, sitno. To je kao pug, ali... Šta, vi ste imali veće? No, da. Ovako? Ovde baba Juri. Došli smo ovde u ovaj restoran. Kod nas je jutro, 9:30. Ovo sam već snimala, ali ajde, evo još malo detaljnije. Došli smo da se nađemo sa jednom drugaricom i njenom mamom. I sad ih čekamo dok one dođu. Baba se previše boji. Baba, pazi, ne tu. Oni i mama su već bili tu, jel znaš? Stefo i Lijana, oni ovdje dolaze. Zato i znaju. Pa sede tu, zato i znaju. Filipe, mali, treći, dođi po baš. Dođi, nemoj. Evo me, upravo sam se vratila. Vozila sam stekrvu kod zubara, međutim taj video ste već i gledali pre par dana jer sam njega objavila. Uglavnom smela sam se kako sam rekla u videu da nemam rušak jer nisam htjela da mamu obavezujem i da, jer smo pre podne bili na tom jezeru i onda nisam htjela mamu da obavezujem da čuva decu i da kuva ručak dok sam ja sa svekrvom, ali kupila sam lignje, sad ću vam pokazati. Evo, ovo su lignje koje smo kupili i napravit ću pire krompir i to je to. I baš ću da vidim kakve su lignje, pa vam javljam. Uglavnom pečem i pitu. Inače pečem dve pite, ova je iz Aldija, a ova je naša domaća pita. Prodavnica jedna u Dandenongu, zove se Sweet Galore. I jedva čekam kad se ispeče, eto da probam. Pa ako valja, ići ćemo još da kupimo. Filipe, je lepa pita? Da, je li lepa? Filip jede, sad ćemo da vam pokažemo. Evo pita, jednu smo pojeli, pita je odlična. Prava, ona naša domaća pita. I super je, eto. Ja lično znam i ko pravi ovu pitu u toj prodavnici, ali ne bih sad da spominjem jer nisam pitala za dozvolu, pa ne bih da spominjem ime. Ali stvarno sve preporuke, eto, ko nije dugo jeo domaću pitu, slobodno, Sweet Galore. Majko, pita. Hoćeš ti učiti svoju ćerku da razvlačim onu našu bosansku? Hoću. A, imamo u glagi od prošle godine. Baba. Baba, vidi se. Baba. Imamo u glagi od prošle godine i... učit će me mama da razvlačim pitu kao što su moje babe pravile. Biće to pravi video. Biće to pravi video da snimam video kako razvlačim bosansku pitu. A? Mogla bi ti da mi napraviš prvo jednu? Da. Evo na ovaj veliki sto, ko prošle godine, čuvene prošle godine, ko prošli put kad si pravila? Da. A sad ćeš ti da govoriš, a ja ću da radim, može? Ja ću za mesto. A ja da razvlačim. Da. I da snimamo video. Dobro. Molim. Evo mojih pomoćnika. Nani treba kecelja. Hoćemo kupiti nama sutra kecelju. Hoće da budu u kuhinji. Ja sam vam rekla kako je ova druga pita koju sam pekla iz Aldija, međutim nije. Dragan je kupio u onoj prodavnici preko puta Aldija u Endevi. Tako da eto, to je ta pita i stvarno, stvarno je ukusna. Vidiš kako je lijepo. Jeste lijepo. Mama bi se preselila u Australiju. Ja bi, moram tražiti vizu neku. Moraš. 80.000 i to ti je. Ko će mi dati 80.000? Čerka. Stvarno. Mama! Čer, ajde onda potrudi se, da sam živa. Evo vidite da si živa. Molim! Baba, tek ti je, koliko imaš godina? 10. Vidi, ovdje ima balkon. Svi zavati, lijepo. Bili smo u prodavnici sada.
Molim! Kuda je mama krenula ovuda, Bože? Moj sta srećo! Šta hoće ona? Kuda je mama krenula? Bili smo sad u prodavnici i mama je zaboravila da ovdje kad kupite nešto, kad dođete na kasu, da vi ne pakujete, nego vam drugi pakuju. Jel' tako, mama? Pa mama, počela da pomažete. Mama počela da krenula. Ja kažem, šta radiš, mama? A žena, ona na kasi... Jesi okej, bato? Žena, ona na kasi uzme i sad pakuje, ali kako pakuje, tako lepo i svrstava stvari. Znači, ili može ovdje? Tako lepo i svrstava stvari. Neće da meša nešto što ne ide sa nečim, hrana ili tako neki proizvodi. Pa dobro, i mi to razvrstavamo. Da, da, i zato ona ostavlja, i ona ostavlja to što je ne ide u kesu, ostavlja sa strane. A mama je mislila, ona to ne pakuje, sad će mama da spakuje u kesu. Ne pomogne. Kažem, ne mama, ovdje, ti samo čekaš. Uživaš i čekaš. I kad ti kažu plati, platiš. Ovo mi je jedna od najlepših delova ovdje, majko. Ovo? Ovaj deo Narevore Norta, da. Ozbiljno? Jeste. Baš mi se sviđa. Jel' ovdje nismo prolazili? Nisam. Sam ja bila, nisam. Pa nemam pojma. Ovo uopšte... Samo ti mene vozaj tuda, pa ja se neću ni vratiti. Ovo sam ja samo namjerno sad ovuda vozam se malo, pošto onaj put kuda vozam, to su već vidjeli 5 puta. A sad se namjerno ovuda vozam, ali ovaj put ovo uopšte nije... Ovi Australijanci. Nije glavni put, znaš. Ovi Australijanci znaju zašto su se vodili. Dobro, ajde. Oni koji ne vole Australiju nećete pomišati. I ovo. Mama voli. Pa. Zar ne voliš Kanadu, bre? Volim Kanadu, ali mi je Australija, sad klima mi je povoljnija. Prijatelj. Pa nemaš ovdje ti svoju alergiju, jel da? Ne. A ja imam, zamisli to. I meni u Srbiji nemam alergiju, a ovdje u Australiji imam. Šta imaš da kažeš na to? Nemam pojma, ti se seli za Kanadu. Ja da idem tamo gdje je hladno. U Vancouver. Tamo je toplo. Kod tetke, a? Kod tetke. Tako da, u kuću. Pa ne mogu da vam snimim kuće, ali uglavnom to je to. Eto, snimili smo vam malo neki video, sad izlazimo na glavni put, zaobišli smo one radove. I... Lepo je sunčan dan, a zima. Da, pa jest. 12 stupnji piše da je napolju sad. Ćao, evo i mene da vam se javim. Ja kad god snimam, ja se uvek kad god okrenem kameru prema sebi, onda gledam na što liči. Evo da vam se javim malo, kod nas je danas petak, ovaj video snimam od srede, malo sam snimala u sredu, kad smo bili na jezeru, pa sam onda vodila svekrvu kod zubara, pa sam malo snimala juče, u četvrtak, kad smo se vraćali mama i ja iz prodavnice i deca. I evo danas je petak, sad idem ja po svekrvu, ponovo je danas vodim kod zubara i tako. I rekao, ajte vam da se javim i da odjavim ovaj video. Obećala sam da ću reći kakve su lignje bile, ništa posebno, ništa ono wow, mada ja sam dosta pojela. Kaže Dragan, kako ti nisu? Ništa, gledaj koliko si pojela. Ništa posebno, najljepše mi je kad kupim onako sveže, pa to moj svekar on kupi, pa isecka i baš budu ukusne i lijepe. A ovako ove u kesi zamrznute, ništa posebno. Ali pite su zato super i ona što smo kupili u onoj prodavnici preko puta Aldija i ona pita u Sweet Galore, otići ću jednom tamo može da se ode i da lepo sednete i da jedete, tako da planiram baš sad kad krene škola mamu da vodim i da vidim šta ima. Ima svašta, i kolači, i torte, svašta ima nešto. Baš ću da vidim kako je, eto, jedva čekam. Uglavnom, mi smo svi bolesni i svi oko nas su bolesni. Ovo je neki virus, ja ne znam, gori od korone. Ili
Dijana mi se tamo lepo ozdravila i malo ono kao krenuli smo, idemo sad malo da izaćemo iz kuće, međutim jutro se Stefan prehladio, temperatura i kašlje, tako da smo ponovo kod kuće. Ja kažem mami, mama, šta da ti radim, ovaj zimski raspust, izgleda bit ćemo samo kod kuće, ali dobro. Kad oni krenu u školu, Stefan i Ilijana, onda će meni, mami i Filipu biti lakše, nas troje, tri musketara, idemo gde hoćemo. Eto, šta sam još htjela da kažem, ne znam. To bi bilo to, eto, idem sad po svoju svekrvu. Nadam se da ćemo sve uspjeti da obavimo brzo kao i prošli put. I to je to, pozdravljam vas. Gledam svoju kosu koju sam oprala malo pre s ovim šamponom. Ali dobro, nije loš. Malo sam stavila, ja sam kao stavila olovku za usne, a tamo kad odem stavit ću masku, ali nema veze. Još uvijek nosimo maske kod doktora i to obavezno. Čak nam daju neke, ja ne znam, kad ih stavim stvarno baš jedva dišem. Eto. Uglavnom, eto. Javljam se nekom drugom prilikom, nadam se da ste uživali u ovom videu. Još jednom hvala vam na divnim komentarima. Mnogo sam srećna kad pročitam komentar, kako i dobijem poruku Instagram, kako moj video vas opušta i mene iskreno nekad stvarno, ja kad ono hoću da pregledam video i tačno shvatim kako sam onako opuštena uz moj video i kako ga opušteno gledam. I baš mi je drago zbog toga. Uglavnom, do sljedećeg videa veliki pozdrav, uživajte i čujemo se uskoro. Ćao!